Demokratska stranka Srbije veruje da je narednih 5 meseci njihovo vreme, jer će se građani naknadno uveriti u to da je sve što je ova stranka nagoveštavala bila istina, te da je njihova politika već dobila potvrdu, kaže potpredsednik DSS-a Miloš Aligrudić. Ona će tu potvrdu dobiti na izborima, zato ćemo mi naravno u sledećih nekoliko meseci se potruditi da prikažemo program, ali ne program kao vrstu bajke koju smo do sada slušali od strane političkih stranaka, nego kao nešto što će zvučati kao realno, kao dobra polazna osnova i kao odlična perspektiva za našu zemlju i njen razvoj u bliskoj budućnosti, koji neće zavisiti od redosleda ili niza ucena koje dobijamo od strane političkih krugova da bi se našli u jednoj političkoj vrteški. Mi bi rađe da se nađemo u jednoj ekonomskoj vrteški i da ta ekonomska vrteška donese prosperitet za Srbiju. Pored potpredsednika Demokratske stranke Srbije Slobodana Samardžića i Miloša Aligrudića, na tribini koja je održana u sali Niškog kulturnog centra govorili su i član predsedništva Siniša Kovačević, kao i predsednik gradskog odbora Demokratske stranke u Nišu, Milan Lapčević. Moramo da otvorimo potpuno karte i da radimo onako kako se radi u svakoj domaćinskoj kući. Dakle, ono što nedostaje ovoj zemlji čitav niz godina jeste jedno domaćinsko poslovanje, domaćinski odnos, štedljiva uprava, štedljiva vlast, vlast koja pre svega vodi računa da jednako ono koliko god da imamo ili nemamo raspodelimo na pravične jednake časti, a ne da se ponašamo bahato i da osiono ne vodeći računa o građanima. Dakle, mora da se smanji sistemska korupcija, mora sve stvari koje se tiču gradskih para, javnih para i budžeta da budu transparentno trošene, da damo prednost mladim i kvalitetnim ljudima koji mogu da povuku javne sisteme, javne preduzeća, privredu, ministarstva, da izvuku iz krize, da daju neka nova kvalitetna rešenja, jer očigledno da ovakva kakva jesu danas nisu dobra. Nakon tribine, u Svetosavskom domu u Nišu održan je tradicionalni koktel povodom dočeka nove godine po julijanskom kalendaru.